Tradicionalni svetosavski bal, sedmi po redu, održan je kao i prethodnih godina na brodu koji plovi Senom. Bal je otvoren svetosavskom himnom, posle čijeg izvođenja je nastupilo kulturno-umetičko društvo Prijateljstvo iz Pariza. Da našim ljudima koji žive i rade daleko od domovine, mnogo znači prilika da se okupe i zajedno sa svojim prijateljima iz Francuske, ali i drugih zemalja, obeleže ovu značajnu slavu, pokazuje i to da se za bal pripremaju mesecima. Pošto je ovo svake godine, mi se pripremamo par meseci unapred. Pošto je vreme moderne tehnologije, ova kaljina je poručena sa interneta. Kako je atmosfera ovde? Sjajna, sjajna. Prvi put sam došla i stvarno sam oduševljena. Rođena sam ovde. I koliko tebi znači ovakva prilika da sretneš prijatelje i da zajedno sa njima obeležiš Svetog Savu? Meni je to jako lepo jer vidimo naši ljudi i prekrasno je. Za dobru atmosferu i muziku na balu bili su zaduženi balski orkestar Petra Gojkovića i šansonjerka Noela Rajna iz Pariza, a iz Beograda su specijalno za ovu priliku stigle legende kojima je ovo drugi nastup u Parizu. Sena, Eiffelova kula, okolina, muzika, raspoloženi ljudi, nasmejani, divno. Poseban doživljaj jer mi radimo koncert na vodi, jednostavno tu je, da kažemo, probrana publika zaista. Svetosavski bal je najznačajnija, ali ne jedina prilika da se naši ljudi u Parizu sastaju i druže. Primera radi, u toku celoga decembra, meseca, januara, nije bilo petka, subota i nedelje da naši ljudi nisu imali neke manifestacije. Pored velikog broja naših poznatih diplomata, privrednika, umetnika koji žive i rade u Parizu, na balu i brojni gosti. Predstavnici diplomatskog kora, kao i Francuzi koji su na poziv svojih prijatelja iz Srbije, poželeli da bolje upoznaju njihove običaje i tradiciju. Neki od njih uspeli su da nauče da igraju kolo, ali i pobeda na izboru za najbolji plesni par u organizaciji sajta Srbije u Francuskoj i kao nagradu dobiju priliku da bolje upoznaju Srbiju, pre svega Ribarsku i Vrnjačku banju. Proveo sam jedno divno veče, upoznao sam simpatične ljude, novu kulturu, novu igru, kolo, gde ljudi plešu zajedno držeći se za ruke, što pokazuje njihovo jedinstvo. Na svetosavski bal su, pored naših ljudi koji žive u Parizu, došli i Srbi iz drugih zemalja. Miša Ćirić je preko Šangaja i Beograda stigao u Pariz. Oduševljen sam energijom koju Srbi pokazuju. Da Sveti Sava ovo može da vidi, bio bi ponosan. Da i veliki događaj, ne samo za Srbe, ja mislim za sve učesnike i pozvane goste. Organizatori Svetosavskih dana zadovoljni su što je bal i ove godine pokazao da su našim ljudima u dijaspori ovakvi susreti izuzetno važni. Mi jednostavno svi Srbi želimo ovde da budemo u jednom danu svi zajedno i mi smo postigli nivo jedan koji je u Evropi i u svetu do sada potpuno bio zaboravljen. Nivo srpski koji smo nekad imali kao jedna država vraća se upravo ovde u dijaspori u Rasijani. I ovaj sedmi bal po redu pokazuje da našim ljudima koji žive daleko od domovine mnogo znači prilika da se okupe i svojim francuskim prijateljima pokažu deo običaja i tradicije svoje zemlje. Za jutarnji program Radio Televizije Srbije iz Pariza, Marija Miljević-Rajšić.